Joj, drugari, mi smo mala, siromašna zemlja. Moramo biti zajedno. Jer neka jaka, ekonomski silna zemlja može da nas pregazi, da nas zgromi, da nas slomi. Vidim ja, vi nešto slabo kapirate to što ja vama pričam, a? Ajde, da li bar znate koliko republika ima naša zemlja? Naša domovina ima 6 republik i 2 pokrajini. Ajde sada da čujemo koje su to republike. Hrvatska, Slovenija, Makedonija, Srbija, Crna Gora, Bosna i Hercegovina. Si, i tu su još 2 pokrajine, Vojvodina i Kosovo. Sve te republike i pokrajine zajedno su šta? Jugoslavija! Si. Ako su sve naše republike čvrsto zajedno, ako se svi mi držimo jedan uz drugoga, ako se pomažemo, onda smo jaki, onda smo čvrsti, nesalomivi. Hajde, Tozo, probaj sada ti da slomiš ovu našu Jugoslaviju. Ti si recimo jedna jaka ekonomska zemlja i hoćeš ekonomski da nas slomiš. Ajde, probaj. Zapni! Ti si jaka zemlja. Cvrc, ne možeš. Ajde, probaj ti si recimo jedna svemirska sila sa Venere. Ti si venerijanac. Ajde, lomi, ajde ti, Marsovac, probaj da slomiš ovu našu zajedničku zemlju. Slomi, zapni. Slabo, ne može. Složnu braću niko ne može da slomi. Ali ako nas zavade, pa nas razdvoje, onda jao, onda kuku, onda lele, onda mogu da nas slome kao od šale, da nas skrckaju. Ajde, Tozo, slomi ovog Srbina. Evo, Alenka, slomi ovog Slovenca. Ili ovaj usamljeni Crnogorac. Krc! Šta kažete? Šta kažete, da li vam je možda sada nešto jasnije? Šta kažete, da li vam je možda sada